Ustao sam, znaš, ono, ujutro, brate, da piješ kafu, brate, znaš, u kafići, onako su drugari, brate, moji, sedi smo su drugari, i, razumeš, ja 5-6 igrača NBA, i neki drugi 5-6 i tako, sklopili tiket, i ja dao 100 dinara, brate, to ti je 1,5 euro, brate moj. Da, 100 dinara, da. I, čekao sam 3 igrača u 5 ujutro, brate. A izvini, koliko si odigrao ti? 16 igrača. 16 igrača, ono plus minus i to. Da, ja čekao 3 igrača, samo, brate, i na laptopu sedim, brate, i... A izvini, još jedno pitanje, izvini. Jesi lupio ili si razmišljao? Lupio, brate. I? I, brate, znaš, čekao sam, brate, Schroeder, da. 13,5 ili 14,5 poeni, tako je bio. I on je dao 20 sekunda pre kraja koš, brate moj. Aj jao. I ja, brate, ne vjerujem, razumeš, gledam live utakmica. I on daje poen, brate, ja ne vjerujem. Provjeriš, brate, 20 puta listiš, brate, da je dobitan ili nije dobitan ili nije dobitan ili nije. Da. Razumeš? I, brate, ono, u šoku su, brate, nisam spavao cijela večer. Razumeš, rekao, what the fuck. I idem u Mozartu, mu kažem, evo ti listiš, provjeri da li je dobitan. Razumeš? Da. I on kaže, dobitane, daj para. Čekaj, nema para. Kaže, nema para, kaže. Kako nema para? Kaže, dupliran tiket. What the fuck? I ja rekao, kako je dupliran tiket, mora para. I dobro, posle nešto u Srbiji, tamo u Mozart su se dogovarali, i uplatili su mi para, brate, preko banka u 3 upodne, brate, trebali su 9 ujutru. Kontaš? Htjeli da me skemuje, brate, Mozart, jedan put. Nema para, kažeš. Znači, ti otišao tiket, zaradio 130.000 € i kažu